otišao? Ja sam Nikola Damjanović, imam 21 godinu i dolazim iz Beograda. I idem da pokidam, naravno, kao i uvek. Brate, jedva sam dočekao vamo, brate. Znači, išao sam do pekare, smorio sam se ko, da ne kažem sa šta. Vamo, u 10 ujutru ovo, brate, bilo. A, dobro, zato malo rano. Jako rano, jako. Zato ću sad da iskidaš, brate. Neki burek freestyle, ako ima. Valjda je bila dobra pekara. Šurila. Pekarna, da. Ajmo, ajde. Da, evo. A možeš preko ovoga da repaš, evo ti matrica. Može. Budi bolji od njih dvojce, brate. Ajde, ajde, bre! Cepaj svoje. Beograd je jeben, ovde je divlje. Svuda su jebene svinje, ekipa na klupi pa miriše vilje. Uzme da razmažem, osušim gilje. Ovde sve dobiješ, brate, na keca. Mala za pare se jedino keca. Gudru u kraju ti ljavaju deca, ma ne može uvati malo ko zeca. Mi slušamo strani rep. Hoću da napravim priču da stranci slušaju domaći rep i da srpski jezik čuje mnogo više ljudi nego što je to sad zapravo. Mala je fulja, na stolu je grudva. Posle mene pojebe je bruda. Vagicu obriši sa acetonom i vatome. Mogu da bace na mupa. Kablo je krvav kad nema se kuda. Mali u dugu pa ne moš da vrda. Duvam i mrljam pa bole me vugla. Moje su braće iz kabla. Ajde! Nastavljam dalje, ovo je freestyle i neću se šalim. Male na bane na gajbu pa blajvi. Napravim pare, sve meni daj. Čekaj, dobro. Dobar si, mada Ivki ima bolji vers ovdje od tebe, ali ovo je bio freestyle. Dobar si, vidite. Pa dosta smo repovali, a? Bilo je do ja. Bio si baš upečatljiv. Ali dobar si, zanimljivo, brate. Samo, znaš, kao, vidjet ćemo da li je to mnogo tvrdo za top 12. Smekšat ću se ja, brate. Teško, brate. Teško ćeš ti izbog možda ćemo mi, možda ćemo mi da se zadebljamo. Je. Da. To je to. Bili ste svi strava, zanimljivo, hvala. IDJ Show.